Dobro večer, gledate Drugi dnevnik Radio Televizije Srbije. Ja sam Maja Žeželj, ovo su najvažnije vesti. Ostaje samo tri strane. Dobro. Proevropska, pod jedan, pod dva proruska i pod tri oni koji su neopredeljeni, koji nisu za nikoga. Koliko ih ima? Tuski rez. Pa ima dva miliona ljudi koji ko sta stalo nisam za nikoga. Ja nisam. A? Ja nisam. I šta će reći? I čija će zastava se u ponedeljak uveče vijori? Sutra uveče. Ko će da kukurikne? Ima mnogo navijača i Zvezda, ali ima i Partizana. Ništa se ne zna. Slavka ćemo da stavimo 2028. da bude predsjednik. E, zvano Slavka za predsjednik. Čijete, ne? I šta onda ćemo imati premalo tegova? Pa ovako kad se zagrevaš možeš ideš napočne, kako se strava, ne možeš... Ora, se zagledaš napolje. Postoje samo tri strane. Koja je Duško, nemoj da me provociraš. Prve stranke su ti proameričke i evropske. Druga, proruska. I treća stranka su neopredeljene. E, dole, neopredeljene. Kaži peti za one doktori u julu. Da, dole, kako nam ješa? Kako mi je ovo dole? Za Đinđića. A, ovaj... Slušajte, ljudi. Oko usta pastičnog reći bicepteva su bili provereni članovi jugoslovenske udružene levice. Ovo je dobro, ja. 80 puta, toliko... Ne, 60 ide 6 puta, 83 puta. Da sad ću sad ovo svaku za stopu. Da. Izvučem stopu u papu. A radijator finiš? A radijator finiš? Ja to peču izvačim 12 kocka 6 puta. 6 puta izvačim. Ajde, evo kako vežbaš. Jugoslovenska levica. Nemaš odmah, treba da sačuvaš snagu. Dobar, ti... Čekaj, stani, te pitam jednu stvar, gledaj ovako. Šta je sa Slavkom Teretanom, evo tu ti je gazda Teretane, jel on ima previše tegova ili premalo, u čemu je problem sad ovdje, brate? Kad ja to peču. Čekaj me, šta je, da mu smanjimo tegove ili šta da radimo? Ako postoji mogući da se prošije teretana. Da. I šta onda ćemo imati premalo tegova? Pa ovako kad se zagrevaš možeš ideš napolje, jer te bolu sprava, ne možeš... Mora se zagrevaš. Ima šanse da uvrtim ovako. Dobre, dobro.
Može. Smanji mu težinu. Ne, ne, ne težinu, nego ovo se klupa. Ovo ti klupa što viš. Pič. Aj, moramo ponos. Viš? Onaj šaf koji malo možda podigne još. Ni skroz ono kao šas, ni podigo, ni odnosno. Ali bre, mora smanjiš težinu, bre. Amal, ti čuješ da sam ja podizao to? Dobro. Amal, ti čuješ da sam ja podizao to? Ali bre, mora smanjiš težinu, bre. Amal, ti čuješ da sam ja podizao to? Dobro. E sad vam se podigo jedan put, malo. Eko si pomogne ti izbaciš. Znaš, možete da probaj most, dobro. Da, dok ne, no, podignemo posle, da. Ajde, pomozimo, odignemo malo. Ne, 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 možda sam mogao i da zatvorim ugao. Tako je. Ali nisam teo. Kako si sad mogao jebote? Zato što sam iskosio malo. Na to. Može lakše da pogodim. Ja mislim da se ti ne ljutio sada. I onda si podesio dlan, dlanovima se digla. Da, da ne znam. Bravo, Dule! Pa neću ti reći mi imam te govo da kupovi. E, evo i gdje se vedeš, bro. Ne znam se Mogu i sve to Bravo, diši, ajde radi, diši, diši. Bravo. Znači, napadam sve do te da kičmu ne izbaci, ne izbaciš. Dobro, sad je bilo super. Je li ovo samo za ruke ili za malo leđa? A? Je li ovo i za leđa malo ili? Pa dobro, ja bicep se radim i kad rade na mene i grudi i leđa. Dobro, a kad staviš veću težinu, onda vuči na leđa. E već 45 kad bi stavio, tu bi mnogo kičma učestvovalo. Mm-hmm. Tako odustajem. Dobro. Ovdje bi učestvovalo malo kičma. Dobro, dobro. To! Ne, 35 i 40 ne završavaju. Jer u seriju, ne radija 6 serija. Sadaš? Dobro. 6 serija ne valja. Slušaj, ima da ti se to vremo sidru na leđima. Druže, predloži mu nešto. Jedno sidro. Može, može. Tego i preko leđa. Može. Evo ćeš preko leđa sidro da krk. Hoćeš te to važuje. Jedan tego ovako. Što bre, pa udarit će cena, evo 400 € za tebe. Za centru pažnje. Evo 400 € 200.